Danas smo imali redovnu sednicu Skupštine grada, na dnevnom redu je bilo 17 tačaka, ali veći deo odbornika opozicije izabrao da ne prisustvuje sednici, već da svoje stavove iskaže ispred Skupštine grada. To je njihovo pravo i izbor, ali smatram da ovakve stvari treba da rešamo kroz dijalog, odnosno kroz institucije. Apelujem na sve da protesti koji se dešavaju i sve ono što se dešava ovih nedelja, dakle, apelujem na mir, apelujem na bezbednost, na strpljivost i naravno da kao politički činioci života u našem gradu utičemo na to da ovakve stvari rešavamo kroz institucije.